Dobar dan, dobrodošli u emisiju Nedeljom u pet. Nedelja, proleće. Šta je tvoja prva asocijacija za proleće, Voje? Rotkvice. Rotkvice i mladi sir. Ne znam zbog čega. Nisam neki ljubitelj. A nisi, ali, ja volim onako da krckam te mogu da ih izvinjam se, mogu da ih jedem, ali nisam neki sad ono fan kao za jagode, lubenicu ili nešto slično. A je, vidiš, ja sam drugačiji tip. Ozmijem. Bez lubenice mogu, bez jagoda mogu. Nije valjda. Ali ako mi staviš rotkvice i jagodu, ja ću ipak za rotkvicu da se uhvatim. Malo, ali ti vera. Do duše, crvene su obe, tako da nije... Ako je do boje. Na Valeru nisi ništa izgubila, što se tiče boja. Čekaj da vidi, nešto ti je pritisak pao, stani. Pao mi pritisak? Da. Šta? Pa nešto mi tako deluješ, kao da ti fala jedno tri rotkvice. I možda četiri jagode, ili cela jedna lubenica, možda mi to fali. Nešto je, ali dobro se držiš. A, dobro je. Dobro se držiš, imaš profesionalni stav, to mi se sviđa. Glumim da mi je pritisak na odgovarajućem nivou. Alo, svaka čas, draga moja. Dobro, imamo danas lepih ženskih, a i za muške uši priča. Mislim, ženska je televizija, ženske su uglavnom... Ali i muške uši vole da čuju ono što se tiče žena, je li tako? U stvari oni prisluškuju. Bravo. Ta priča da kao žene samo vole, nije uopšte tačno. Ja znam, pa nemoj da se lažem. I diskusta znaš. Ma znam po drugarima. Ja čujem u društvu kad se jedemo, kaže, čujem onu moju kad kaže, pričala je sa ne znam kim i tako da. Vole bre i muškarci da puste uvo. To da znam, ma 100%. Znači, treba paziti. Ma, nemoj da... Treba tiho pričati. Treba više toga očutati. Zavisi od toga o čemu se priča i šta se priča, ali može da se očuti. Slažem se. Sa nama su danas opet naše gošće iz Modeline. Jeste, Tijana je tu. U stvari, sada je samo jedna tu. Navikli smo na Tijanu i Slavicu, danas je samo Tijana. Tijana, šta radimo danas? Šta praviš nam danas? Danas pravim jednu lutkicu, koja je divna radionica za najmlađe i koju možete raditi sa vašim klincima. Radi se od tekstila. Uglavnom se lepe materijali, što je jako zgodno, nema puno ušivanja, tako da... Znači, lepa generalno pomaže kao to i nije potrebno, čini mi se, mnogo nekog materijala, je li tako? Ne, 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 možete koristiti... Otprilike se to nalazi, većina ljudi imaju kod kuće to, je li? Jeste, upravo tako. Možete koristiti nešto što vam je ostalo prethodno, tako da možete da reciklirate... To je završni proizvod, samo polako drži ga stabilno da ne bi ljudi zbog krupnog kadra. Znači, to je završni proizvod, a ti ćeš nešto slično napraviti. Napraviti, da, upravo tako. Dobro, hvala ti, Tijana. Malo posle, pa ćemo da ispratimo taj proces. Da, proces, a sad dolazimo u proces druženja sa našim gostima. Sa velikom radošću, moja koleginica Iva i ja imamo priliku da ugostimo jednu sjajnu ženu koju poznajemo svako na svoj način. Iva na jedan, ja na drugi, a svi zajedno na treći. Dame i gospodo, Suzana Mančić. Zdravo. Izvini, na koji to način ti mene znaš? Kao komšinicu iz solitera, pet solitera, Karađorđevo, ulica Zemono. Stvarno? Ti mene tad nisi poznavala, bila si velika zvezda. Bio sam mali, sad sam mali. Nisi mali. Nisi, ali si bio dete, to je očigledno. Ja sam gledao, pričali smo o njoj, imala je budu od nerca. Kad bi prolazila, ulazila u soliter. Alo, nije očigledno. E, alo. I mi gledamo i kažemo... Vidi ovo. E, kad je tako, da li možda znaš ko je meni ostavljao cveće uvek zadenuto ili za retrovizor ili za brisač? Neko mi je ostavljao cveće. Vojo? Možda nisi ti, nego možda znaš ko je. Ne, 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 pazi, ja verujem da je bilo... Ne, ne, bilo je tu onako više interesantnih kandidata koji su tu stanovali, živjeli, bili i tako dalje. Tako da ne sumnjam da su možda bili razni, a ne samo jedan. Vrag bi ga znao. Da, da, ali stvarno. A to mi je bilo onako jako lepo i taj neko je ostao anoniman do kraja. A da li je ikada išta napisao? Ne. Neka porugica, nešto, ništa? Ne, porugica, ne znam, kao... Romantika. Romantika neka, ali ne znaš ko je čovek. Zamislite to. A to je bilo tako lepo. I koliko je to trajalo? Pa trajalo dok se nisam odselila. Možda je trajalo dve godine. Aji. Znači nekoliko godina. Stvarno. To je bio najcvetniji auto u Beogradu.
da nije neki vlasnik cvećare. Pazi, nije, pazi, nije fora auto, nego je flora auto. Flora auto. To je fenomenalno, mislim, svaka čast. E, kažem, tako da se znamo po toj osnovi. A kažem, Iva iz nekih drugih, je li tako? Pa da, u stvari, ja se sjećam kako sam upoznala Suzanu. To je bilo pre stvarno mnogo, mnogo, mnogo godina. I bili smo na nekom događaju, onda ste vi meni prišli i rekli, u stvari, kako ste poznavali mog tata i kako se sjećate mene kad sam bila mala. Da. I eto, to da, je. Da, da. A ja se, naravno, Suzane sjećam kao sigurno jedne od najlepših žena koje sam ikada vidjela. I ono, kad smo devojčice, kada rastemo i gledamo tako televiziju, pa ugledamo nekog takvog, tako lepa, plava, nežna, fina, elokventna, onda nekako želimo kad porastemo da budemo baš kao vi. Pazim, odgovornost je na mene. Na mojim sad, plećima. Ovo sad nije, ovo je breme koje moraš da poneseš. Da, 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 da. Ali vas dvoje ste sjajan par, to sam morala da vam kažem. Hvala. Zato što njena mladost i tvoje iskustvo, tvoj duh, njen šarm, to tako dobro funkcioniše. Simbioza. Da, sjajna simbioza. Ja sam neki simbioza. Put šalim da smo ko rak i morska sasa. Ono se uči. Jeste, to smo učili u školi. Iz biologije. Iz biologije, peti razred, šesti i tako dalje. Suzana, Vedrina te ne napušta. Izvini, samo. Vedrina te ne napušta. Uvek postoji neka priča. Sad, da li je ona mnogo lepa ili manje lepa, to je sad neko drugo pitanje rukava, ali nije lako nositi to. Nećemo da govorimo o vremenu, ali zaista su u pitanju godine, je li tako? Jesu. Kako se snalaziš sa time? Kako to podneseš sve? Evo, pričamo o ljudima, gledaju nas porodice, nedelja popodne. Pa sad onako čisto ljudske pitanje. Dakle, kako se to nosi? Pa slušaj, ja sam na televiziji, u medijima, na estradi, pa tu negde od 19. 20. godine. I ranije, ali ajde da računam od 20. godine da sam ozbiljnije krenula. I stvarno sam imala jednu sjajnu karijeru. Bez velikih uspona i padova, do jednog momenta kada mi se onako sve srušilo na glavu. Ali, makoliko se ja trudila da to zaboravim i potisnem, jer prosto život ide dalje, šta sada da radiš? Dobro, slažem se. Svi imamo neku svoju prošlost i sa time moramo da živimo. Ako nismo spremni na to i ako nismo sposobni to da stvarimo, onda imamo ozbiljan problem, jel? Ali malo, malo mene novinari napenale i naravno pišu i što jeste i što nije. Te ja sam rekla ovo, te ja sam rekla ono. Ili evo, uradila ovo ili da, uradila da, ono. Da, da, da. Evo, bile smo u nekom nedeljnom popodnevu sad skoro. Mm-hmm. Oni samo mene citiraju. I to onda nadgrade priču. Pa čekaj, li bio još neko, po Bogu, aman ljudi, ostavite me na miru. A šta je to? Ko je to žica? Šta su rekli? Nisam ovaj... Ne, kao šokantno, Suzana Mančić će razočarati sve muškarce. A zašto? Zbog čega? Zato, ja sam ja tad rekla da neću, kad sam napunila 60 godina, da sam rekla da neću više da se slikam u bikiniju. Ne, to niste tad rekli. A nisam tad. Drugoj emisiji. Gde sam ja to rekla? Čekaj da vidim. Glavno... Ej. Gde si rekla? Gde sam ja to rekla? Ej. Ne mogu sad raditi. I onda moj producent to meni šalje linkove. I onda rekao, pa neću da se nerviram. Šta sad? Pa ne, i da niste rekli, već bi nešto bilo napisano. Mislim, i kada ćutite, isto tako bude napisano. I kada se ne javite na telefon, opet nešto izađe. Onda slikaju mog prvog muža, onda sad ovoga, pa... Pustite nas, bre, da živimo aman zaman. A da li je cela ta pompa tokom svih ovih godina unutar vas malo uminula? To pompa u smislu bilo koja vrsta neke ekstremne reakcije onda kada pročitate nešto o sebi u novinama? Pa, znaš šta, uminulo je. Nisam više tako osjetljiva. Ali da se razumemo, ima neprijatnih stvari. Nešto, mislim, ima besmislenih stvari. Mm-hmm. Čemu pisati nešto što nit sam rekla, nit ne znam? Čemu tome davati toliku važnost? Ja toliko bitna. A da li se sećate... Da bude ministar za informacije, informatiku, ne znam. Valjda ja umem da kažem to tako, da to odzvoni. A da li se sećate možda nekog naslova koji... vam je bio najduhovitiji? Toliko nije imao veze sa onim što ste rekli da vas je šokirao. Evo ga, 6. novembar. Imam seks svaki dan, ali se više ne slikam. Kad je bio 6. novembar, evo bilo juče. Ne, a 2016. Strašno. Majke, i to pazi, imam seks svaki dan. Pa to... Pa čestitam, ali je ovaj... Ko još ima seks svaki dan? Ajde, bogati. Ima.
A ne bih o tim ljudima. Ovaj. Evo. Da. Evo, intervju, ti, slika. Je li bar lepa slika? Pa ne lepa, reći da nije lepa. Jeste, lepa je slika. Ne, neću da pravim reklamu za novine, neću da pokazujem sa telefonom ovamo, ali to su izvukli iz konteksta 1. decembar 2016. Da. I šta sad, mislim, kako su sad to... Sad 2018. Sad 2018. Gde su sad to izvukli i tako interpretirali kako se njima svidi? Ja onda kažem, pa Bože dragi, a znaš šta? Ja stalno govorim da naše profesije, da svi mi zavisimo jedni od drugih. I ja neću protiv novinara, jer i oni meni trebaju, trebam i ja njima. Ali bar me pitajte, znaš. A onda jedno vreme sam ja davala golicave, intrigantne izjave. Svesno? Svesno. Ciljano, onako? Da, ciljano, zato što mi je malo muka, svi se nešto foliraju, svi se kriju iz opštih mesta. Niko neće da kaže ono što stvarno misli. Dobro. I onda ja to kažem, pa nastavim da budem duhovita. To što sam ja duhovita, to oni uopšte ne ukapiraju. I onda to krene šokantno, ovako, onako. Evo, Boga mi, na plaži me svi gledaju. Pa dobro što jes, jes, gledaju. Evo ga, august 2015. kaže, Suzana Mančić uživa u Grčkoj sa mlađom čerkom Natalijom, verenikom Simeonom od Somokosom i njegovim čerkama. Piše knjigu. Svestrana Suzana ne gubi vreme ni na odmoru. Davno su prošla vremena kada sam bila najzgodnija na plaži. Priča nam kroz osmeh Suzana. I to je istina. Ja samo što... Lupusim fabula. Mislim, ovaj... Ali kažem... Trebalo bi sabrati moje izjave i napraviti leksikon vesele sjule. Pa to je sledeća knjiga. Pa Suzana, pa to je sledeća. Aforizmi. Odmah sam se preznovojila. Ali tako zvani suzanizmi. Suzanizmi, da. E sad ja kažem, ne znam da li je ovo izvučeno iz konteksta. Da li si ti stvarno to tako rekla, pa su oni malo okrenuli ili su skroz okrenuli? Sad je to pitanje plasiranje u medijima, onoga što čovjek izjavi. Ovdje nema šta da se... Ovdje što kaže, što se tako čuje. I tako izrazla. A sad u novinama sve to možda dobije neki drugačiji kontekst. Da. I znaš šta, i što je naj... Meni je to fascinantno. Znaš da novinari gledaju televiziju ili pogledaju na YouTube-u ko je šta rekao i onda od toga prave kao neke afere, mislim. Pa o nečemu moramo da pričamo. Ne možemo da ćutimo i da kao da, ne, nikako. Mislim, život bi bio strašno dosadan. Kad si šokirala rođenu ćerku? Ja ne znam šta piše. Kaže ovako, voditeljka Suzana Mančić, koja je pokrenula trend orošavanja vagina, ponovo je šokirala javnost kada je izjavila da u 7. deceniji održava liniju zahvaljujući magnetima koje nosi kao piercing na ušima. Da. A da li vi vidite, Suzana, koliko vi u stvari nekoga dobro možete da izreklamirate? Pa jesam. To što je bio piercing na ušima, ja ga više nemam, ali... Ali je bio. Neko bi se zainteresovao. Ja moram, pazi, kad je reklama, neke reklama, ali posukcijska dijeta je nešto najbolje što sam ja probala u životu. Stvarno? Ozbiljno. A da li vam je bila mukotrpna? Ne. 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 Ja kažem, ili je to stvarno toliko dobro, ili sam ja bila toliko očajna, ili sam bila stvarno predebela. Ali prošla sam dobro. Prošla sam kao pas kroz rosu. Pridržavala sam se, bila sam disciplinovana i ja sam se topila na svoje oči. Gledam svaki dan i to sam se topila tamo gde sam mislila da nikada neću moći. Da nema šansa. E, moram da vas pitam, negde sam pročitala u nekom magazinu kako vi niste od onih koji vole mukotrpne dijete i ne održavate na tako mučan način svoju liniju, nego imate faze, ne znam, odete na jagnjetinu sa prijateljima, onako, opustite se, pa onda žrtva 5 dana, pa onda 2-3 dana opuštanje, pa žrtva 5 dana. Da li je to tačno? Znaš šta, da je tako, ja bi bila tako vitka kao ti. Stvarno? Da, nije, nego, ja sam neverovatan gurman, ja volim da jedem i onda to su periodi, ali duži periodi ždranja i hedonizma i uživanja. Tim rečima, ždranja. A šta sad? Ne, ba, da. Pišeš za novine. Šta to znači? To znači da ja mogu da pojedem više nego muškarci što jedu. Stvarno? Da. Ali znate šta muškarci vole to da vide? Meni su zavitlavali i govorili su, kaže, Siju, ti jedeš košumska inspekcija.
tako da u stvari koliko jedem i koliko uživam u hrani, ja sam, dobra sam, mogla bi imati glad 100 kila, 200 kila. Ozbiljno? Da. Tebi to nije ove. E sad ona još jedna priča života, izvini. Ništa, nema problema. Savršen vozač, Suzana Mančić. Jurili smo se, još samo tri, jel? Kad preprođe vreme, jurili smo se. Imala je Mercedes 190D, crne ili bele boje, vozila je majku. A majka voli brzo vozila. Iz Budve. 91. godina, ja sa ex-devojkom u drugom autu. Imala je kačket na glavi, malo se sakrila. Leto 91. godine. Da. I boga mi ga pegla kroz kanjon Morače. Ja kad vozim, vozim. Ide gore, ja je obiđem, obiđe i ona. O, Mančićeva, izazov radi. Challenge. Challenge, da. Ajmo, reko opet. Nije ovo. Mančićeva se ne predaje. Majka sedi sa strane, suvozač, ne znam da li govori, druga brzina, pun gaz, treća krivina, levo. Ali peglala je auto, mogu ti reći, za sve pare, nikad je to nisam javno rekao, ali sam moram da kažem. Aha, znači nije bila svesna do kraja da si ti... Nije ona prepoznala, pre 28 godina, ona ne vidi zemlju, a ne da vidi mene u kolima. 27 godina. 27 godina. Ja sam u pravu, ja sam nešto mislio. Nisi ništa izmislio. Savršen vozač. Jel to je bio jedini Mercedes koji sam ja u životu vozila i vozila sam ga kratko. Samo ne znam da li je bio beli, crni, nemam pojma koje boje. Mislim da je bio neka SMB, zato je... A, neka crna boja. Zato je otišao vrlo brzo. Ja nikada nisam volala tako te izazovne automobile, BMW, Mercedes. Nijedan moj auto nikada nije imao alarm. Nikada. Neću da se sekiram, bre, da li će neko da ga ukrade ili neće da ga ukrade. Baš ste iskreni, da mislim, Suzana. Tako da, a inače sam bila opasan vozač. Opasan vozač. Ja sam sa Golfom, trojkom, Golf trojka, od Zagreba do Beograda stigla za 2,5 sata. Lepo. Doduše nije bilo gužve. Prerata. Prerata. Nije bilo gužve, ali to mi je, mislim, bio onako rekord opas. Za sve pare, da. Suzi, moram da vas pitam, pošto smo zajedno igrale, igramo zajedno u seriji Radoša Bajića, Šifra Despot, kakav je lik, po čemu onako najslađe pamtite celokupno snimanje, šta da očekujemo, šta će se događati sa vašim likom u seriji? Jao, pa ne znam, to treba Radoša pitati šta će se događati sa mojim likom. A pošto još nije emitovana, on je emitovana. Ja sam Nataša ovoga puta i menadžerka sam jednog restorana i kluba. I onako nosim odela, potpuno sam onako kao businesswoman i jako mi je lepo bilo da radim tu jednu epizodu, ali evo, sad ću ti ovako ženski reći. Da. Na ženskoj. Na ženskoj ženski. Ona punđa koju su mi napravili, to je fenomenalno. Ja sad stalno jurim tu šminkerku Ninu, kaže, molim te punđu da mi napraviš. Nikad brže i nikad lepše. Eto, tako ako moj lik zaživi, ja se nadam da će ta punđa biti stalno ovako. Da će stalno punđe nositi. Da, da. Super, zar ne? Odlično. Šta je ono, na koji način savjetujete ćerke kada govorimo o nekim emotivnim odnosima? To me zanima. Savjetujem ih da se ne boje ljubavi, da se ne boje poraza, da se ne boje ostavljanja, ali da naučila sam ih da u životu i drugarici, i momku, i šefu kažu, mogu da kažu ne. I da uvek u životu postoje dva puta koji možeš da kreneš. Znači, ne predaj se, čuvaj svoje dostojanstvo, čuvaj neki svoj integritet, ali treba da znaš šta hoćeš i koji ćeš put da izabereš. Kad je nešto tako stani pani, ja kažem, slušaj, ovo ti je sada, da li ćeš ovim putem ili onim? Ovaj te vodi tamo, ovaj te vodi vamo. Od tebe zavisi, ja tu ništa ne mogu da uradim više. Tako da, ja se nadam da... Mislim, vaspitati nekoga i mene, one vaspitavaju sada na neki svoj način. Čovek se menja dok je živo. On neki kaže, ja se ništa nisam promenio. Pa ili je glup, ili je budala, ili laže. Pa da. Ili je drvo. Svi se menjamo, brate. Svaki dan se u nama nešto novo desi. I ne razmišljamo isto kao pre 2, 5, 10 ili 15. Sigurno. Ja ti se zahvaljujem. Imaćemo još da pričamo i nije ovo jedini put da si nam bila gost. Budi sigurno. A nije ni jedini put da smo vozili onako. Nije. Hvala ti, Suzi, mnogo. Hvala vama, hvala. Mnogo mi je lepo kod vas. Hvala.
Vojo, da. Da li si ti svestan da je u ovaj studio upravo uleteo najlepši uragan na svetu? Lepši uragan ne postoji. Zar ne osjećaš da je nešto divno, da je nešto onako uzbudljivo oko tebe, ali nije opasno, nego je milo, prija nam svima. Pogledaj ko su naše gošće. Pogledaj, volite kako je gošće. Nikad lepšu najavu nismo dobili. Hvala. Stvarno. Nije da ih je bilo puno, ali ova do sada je najlepša. A znam šta je u fiskoteka, da pogodim koja je prava. E, sve su prave. Tri prave, da. Sanja Vučić. Sanja Vučić i Sanja Vučić. Ja sam Sanja Vučić. Ne, ja sam Sanja Vučić. Ivana Nikolić. Sanja Vučić, Ivana Nikolić i Ksenija Knežević. One čine jedan uragan. A vi ste uragan. Uragan emocije, uragan muzike, uragan talente, uragan lepote. Pa jezmo, kad smo ih videli, evo, za razliku od nekih drugih situacija, svi kamermani ne gledaju više samo kroz kameru, nego gledaju i direktno. Što mi se sviđa, baš lepo osjećaj. Da, divno, momci, divno. Lepo. Logično nekako je. Šta radite, devojke, otkud vi? Ja imam svašta nešto na ovo, da ti kažem nešto. Čekaj, ajde, kapitica je tu. Čekaj, sestru, slada. Samo polako. Ali nećemo nikom da kažemo. Da ne postane među nama. Samo nek bude među nama. U principu, ono što je novo, jeste da smo se nas tri našle. I sad se ne razdvajamo. Ne razdvajamo se, Boga mi, svakog dana se vidimo. Ja ne znam kada ću više da predstavljam. Mogu što ti gledam. Ne, ovaj projekat je počeo da funkcioniš od novembra prošle godine. Dobro. Deni Tvorac je naš menadžer, naš producent Zoran Milinković. Inače, čovjek sa naših prostora, ali živi na Karibima i to je zapravo naša baza. Karibi? Da, bame. Baza im je... Baze su nam Karibi, da vam kažem. Laša, stvarno. I sama ideja se vrti oko toga da hoćemo nešto da uradimo van granica naše zemlje i da vidimo kako bi to moglo da se načini, da se učini, šta bismo mogli mi... A šta u vidu? Čega? Kako? U vidu mi smo jedan muzički band. Mi smo grupa, nas tripeamo, džuskamo, poziramo, sve je fantastično. Da, to je nekako sve novo. Nije do sad bilo takvih projekata uopšte kod nas. A sve pesme su na engleskom. Da, sve pesme su na engleskom. Pokušavamo da se probijemo u svetu. Pa recimo, hoćemo da budemo malo skromnije, da kažemo da ćemo dati sve od sebe, da napravimo ime za sebe van granice naše zemlje. A kako ste se upoznale? Kako je došlo do toga da baš onako vas tri se negde nađete i krenete u zajednički projekat? Evo Ivana. E pa ovako. One dve su već bile, radile zajedno i na Beoviziji, ako se ja ne varam, mislim da je tako. Tako su se upoznale, obe su u istom poslu. Ja sam nešto nova što se tiče cijelog tog show biznisa, pošto sam se ja pre ovoga bavila plesom jako dugo, ali pošto je mene muzika uvek zanimala, evo ja sam odlučila da se bavim i pevanjem. Pošto jako to volim i to mi baš ide. Pa smo nekako bila organizovana audicija u Beogradu i onda smo sve tri prošli i bilo onako, mislim, oni su bili u fazonu kao tražimo tri različite kao devojke, ali da sve to različito zapravo bude jedan ceo paket i da to bude dobro onako kako treba, da možemo da se probijemo u svetu, ako je moguće, što kaže Sanja, probat ćemo. Da ne budemo prepotentne, previše. Skromne smo. A šta bude TLC, nisu ništa, bude ja i gledam. To je taj faz, TLC Destiny Child, to je to što mi hoćemo. Da, ja gledam, ja to vidim sad. Nekako smo odrasle uz to i onda nam je to bila želja. Mislim, meni je to nekako san. Ceo život maštam o tome i sad mi se pružila prilika. U svakom slučaju se ne odričemo se našeg melosa u smislu da sad kao hoćemo pobignemo što dalje od srpske scene i domaće muzike. Da, ali pokušat ćemo nekako da inkorporiramo, jel te, i taj naš prizvuk, što se meni lično tiče etno i taj neki malo, mislim, ne odmah, ali taj naš folklor u nekom daljem radu, kako se bude... Da, ništa nije isključeno sad. Mislim, mi volimo našu zemlju, samo što želimo nešto drugo da pokažemo svetu, da i Srbija ima kvalitetne pevače, kvalitetne devojke, performere, ljudi ono koji mogu da rade isto kao i svi. A jezik mora da bude taj međunarodni koji svi kafire i razumije. Mora biti bez toga ništa. Nažalost je tako, da. A koreografija, to sami smišljate ili da nekoga? Imamo ceo tim ljudi koji rade sa nama. Naravno, svaki dan su tu koreografije, probe, teretana. Evo, ovim putem ih pozdravljamo sve i da. Hvala puno što su... Hvala našem timu. Da, inače gledamo se i na Karibima. Ako pozdravljate tim sa Kariba, pozdravljate. Karibska televizija. Karibska televizija. Karib TV. Pozdravljate u crnu. Ti si imala, mislim, iskustva već u inostranstvu.
Pa da, otprilike. Da, recimo, mislim, ta Eurovizija za mene jeste bilo stvarno jedno... Koliko ima za Eurovizije? Pa ima dve godine, mislim, sad će još malo, da. Da. Je li to dobro iskustvo, lepo, kako? Fantastično iskustvo. Ništa negativno nemaš o tome, da kažeš, mislim. Baš ne. Evo i Ksenija također bila sa svojim ocem kao prateći vokal 2015. Da, prema. Tako da i ona ima isto iskustvo sa Eurovizijom i isto ona možda potvrdi, to stvarno je najbolje. Čekaj, to je Tata Knez predstavljao tada... Tata Knez je predstavljao Crnu Goru. Crnu Goru? Da, i ja sa njim kao back vokal. Ti si bila back vokal. Da. To je stvarno, što kaže Sanja, jedno predivno iskustvo, ništa negativno. Tamo su ljudi toliko, ja isto. Evo, znači, možemo zajedno. A če, obe ste iz muzičkih porodica, za tebe znamo, tata Knez, ali i tvoji roditelji su isto. Da, i moji roditelji se bavaju muzikom. Oni se bave muzikom, znači, samo nekom drugačijom vrstom muzike od onoga što, na čemu ti insistiraš. Pa jeste, moja mama i tata su kafanski pevači. Ovaj toga se ne odlično, stvarno nikad, vrlo sam ponosna na to njihovo delo. Zapravo me nikad nisu usmiravali da se bavim nekom određenom vrstom muzike, već sam sama nekako skontala šta to meni prije, šta ja to volim. Ali volim da eksperimentišem generalno sa žanrovima i tim nekim, da imam neke vokalne egzibicije. Kod tebe, kakav je slučaj? Kako si se ti zaradila muzikom? E pa ovako, kod mene je stvarno složeno. Mislim, ja sam u životu, bavila sam se i plesom, bavila sam se i odbojkom, ne znam, probala sve neke stvari, ali nekako sam se našla baš u muzici. Nekako želim da pevam, radim na tome. Ja sam jedno vreme, evo, bila u jednoj ženskoj grupi. Nije ni važno, godinu i po dana sam imala nastupe sa njima, tako da sam se tu malo pronašla i onda sam nekako rekla ok, sad idemo malo ozbiljnije, sada ćemo probati da vidimo da li može. Otišla na tu audiciju, hvala Bogu prošla, i onda se upoznala sa ekipom, počela da radimo zajedno, videla da je to ono što zapravo ja želim, pošto sam ja inače odrasla, to je ono MTV, to je sve ono kao wow, biće jednu dana, pusti kje dolaz kao važi. I onda sad radimo na tome, stvarno ovaj tim nas podržava, sad vidimo da to stvarno ide u dobrom smeru i bit će to sve kako treba. Prva pesma nam je izašla, druga je na putu. Možemo da se pohvalimo, samo evo da ne bude da nismo rekle, da si Irma Marija sluša na 55 svetskih radiostanica. Stvarno? Ako se ne varam, mislim da ne. Svaka čast. A kako je došlo do toga? Ko smišljava temu pesme? Ko piše vama pesme? Vi same ili neko iz tima sa Kariba? Tim sa Kariba. Ivana vole ovo pitanje. Ja baš nema pozdrav za Karibi, ja stvarno volim San Martin, mislim stvarno Karibi su ono prelepo jedno ostrvo, zato ne je bilo krivo što se sve to desilo i stvarno smo htjeli da napravimo neku pesmu koja će biti podrška svim stradalim žrtvama od uragana. Naravno imamo jedan tim, to su ljudi koji rade sa nama, pišu nam pesmu, rade muziku, mislim čuli ste, ako ste čuli Irmu Mariju, znate o čemu se radi, ali sada to nadograđujemo i bit će sve kako treba. E sad je fora pitanje, kada pitamo neke naše ljude koji su pokušavali, niste prve koje pokušavate, bilo i ranijih godina, pa i decenija, da su ljudi naši pokušali da naprave neku karijeru van granica nekada Jugoslavije, a sada da kažemo Srbije ili tako nekada. Šta ponuditi njima? Lepe ste, okej, i mi tamo lepi. Znate da pevate, znaju i tamo da pevaju. Šta im to ponuditi, a da nije njihovo, a da je vaše, a da liči na njihovo, a da je drugačije? Da, baš to, kako prodati njima njihov proizvod. U principu, ja smatram, s obzirom da ćemo sad početi, jel te, počele smo tek da radimo na tome, ja mislim da možda taj prizvuk i energija koju mi možemo da donesemo iz Srbije, koja stvarno se razlikuje, mislim, imala sam prilike putujući po svetu, da vidim da prosto to što mi imamo ovde, bre, nema nigde, bre, da vam kažem. Ne se šalimo. Bravo, to je to. Ovo je bila linija onako za onako kraj i onda uzmete od modelina ovo što oni prave, lutkice i ove fore, a to je jedinstvena, ovo što se kaže, način pravljenja nečega kod nas i autentično je naše to što nam Tijana ovde pravi. Baš to. I onda napravimo sve zajedno i napravimo jedan ceo paket što ste rekli. Mnogo ste lepe, slatke, dobre, prišljive, imate harizmu, delujete da možete nešto napraviti i ja vam zaista od srca želim svako dobro. I kad budete pravili koncert u Arene, setite se Ive i mene. Da dođemo. Da dođemo. Ne mora VIP, ali može sa strane. Sredićemo. Molim vas ako možete. Hvala vam, devojke, i da vidimo kako vi to... Mi ćemo sada vidjeti spot. Da, kako vi to radite. When you open your eyes.
dark with a flashlight. I'm sure we can make things alright. To the people that we know, we suffer from hunger and shelter. We should build strong. It is what it is. Got to go and live, but also get and give. Yes, we got to keep and also share the love. Cause what happens below can happen karmically above. Maria broke chains, but didn't break us. 1995, blue was passed, but didn't shake us. See, the weather can come and change, but can't change us. We hold on, we stay strong, nothing can tame us. Don't ever give up now, we gonna start to rebuild this place. Cause Irma Maria, cause of destruction. Don't ever give up now, we gonna start to rebuild this place. Cause Irma Maria, cause of destruction. Ima tih nekih ljudi koji kako se popnu na scenu ili kako stanu pred kamere, jednostavno oduševljavaju. I bilo da dobiju veliku ulogu ili da dobiju neku ulogu koja nije toliko velika, uvek ih pamtite. E pa jedna od takvih žena je i moja koleginica Mira Đurđević. Miro, dobar dan. Dobar dan. Zdravo, Miro, dobrodošla. Hvala što si došla. Hvala vama. Jel ona to mene upisivala malo? Tebe sam isti. Meni je zazvučilo da vuče na tebe. O meni tako ne priča, kad izađem na scenu ne dobijem nikada pauzu. Što preteruje ljudi, pa ovo je... Nije, ona iskreno kaže onako i otprilike, što je najveća stvar, mi ovdje nemamo pisane najave. Mi nemamo ovdje ono što se kažu, nemoj da čitaš sa onoga, da ne kažem sad sa čega, nego iz glave onako kako nas ponese situacija od toga kako... Tačno. Uvijek je to iz glave, uvijek je to iz srca. Naravno, hvala, lepo hvala i na gostoprimstvu i na ovim divnim rečima. I ja uvek volim sve što je spontano i što dolazi iz srca, jer takvo obraćanje i publika uvek prepozna. To je u glumi imperativ, to je najvažnije. Taj moment, je li tako? Taj moment, da. To je govoriti u svoje ime. Kad sam ja studirala, profesor prvo što nas je naučio, veliki glumac Petar Kralj, je da moraš da misliš i da govoriš prvo u svoje ime, pa onda tuđe tekstove. Da bi to izgledalo prirodno. Da, to bi bio jedan sjajan pristup da je on svima koji smo upisali tada na klasi želeo da objasni da možda sticajmo okolnosti, nećemo u životu svi biti glumci, postati glumci, profesionalni. Znači, mi to želimo, mi ćemo ka tome ići, ali može da se desi, život je nepredvidljiv. Da ode nekom drugom pravcu. Ali, kaže, to nije ni važno. Važno je da budete ličnosti, da govorite u svoje ime, da mislite u svoje ime i da ujutru novine kad otvoriš čitaš ih u svoje ime. A, to znači da on u stvari preko glume vas negde, možemo da kažemo, i vaspitavao kao ljude. Da, i formirao da govorimo uvek u svoje ime. Šta god da se desi, sve da se ruši, moraš da imaš stav. A da li se možda sećaš neke od Perinih onako zaista životnih saveta koji nisu usko vezani za samu profesiju, nego uopšte za neke međuljudske odnose? Pa kako da ne, on je pa eto, ovo prvo što je rekao, što je u stvari najvažnije. Jer biti ličnost, to je važno celog života. Dakle, ne samo u nekim trenucima ili nekim momentima života kad se dešavaju lepe stvari, nego biti svoj. Biti svoj i nastupati u svoje ime. Pera je, kad u šali je govorio, ne veruj čoveku koji ne pije. To mi je sad ostalo kao duhovito nešto. Ne veruj čoveku koji ne pije. Taj će te slagati. Pera je volao sport, volao odbojku. Volao odbojku da igra, a sećam ga se kada je zajedno sa
Ćerkom Milicom letovao nekada davnih, nekih godina u Dalmaciji, tamo negdje kod Kornata, Tisno se sad to zove, neka tijesno mesto. Tamo je boravio, to su neke polovine 80-ih godina. I vrlo neposredno i sa tim nekim stavom su mu prilazili ljudi, prepoznavajući ga. I on je onako vrlo benevolentno, normalno prilazio, razgovarao sa njima, sedao i tako dalje. I onda je bilo varijanta, Pero, može li jedna loza ili ne znam šta? Može, izvolite, ajde da se družimo, ajde da popijemo nešto i tako dalje. To je najlepše. Miro, izvini Vojo, nedavno je bila premijera predstave Mačka u čizmama u pozorištu Ancetu Puž, je li tako? Tako je. To je predstava koja je odigrana pre 16 godina prvi put, predstava Branka Kockice. Tako je. Zanima me, koga ti igraš? Ja sam došla u čizmama, ali nisam mačka u čizmama. Voja se smeje. Ja promovišem predstavu tako što nosim čizmama. Ali isključivo. Proleće, leto, ona mora u čizmama. Ona je profesionalac. Profesionalac mora da ispoštuje. Tako je. Sve devojke koje učestvuju u toj predstavi, to je nas tri. Sve smo mi mačke u čizmama. Ja sam se malo pre našalila. Ali to je jedna... Inače, ajde da krenemo od tog pozorišta. Pozorištance Puž je, rad u pozorištance Puž je san svih glumaca. Neki će možda stići to da vam kažu, neki će možda prećutati, neki će samo o tome pričati, ali to je jedno posebno pozorište, jer je Branko, naravno, posebna ličnost, kao on kao direktor tog pozorišta i, naravno, njegova žena Caca Aleksić, koja je režirala ovu predstavu i koja režira tamo i mnoge druge predstave. Dakle, oni već, evo, 41 godinu postoji pozorištance Puž, sada je proslavilo 41. rođendan, to je bilo veličanstveno, ali ja sam baš razmišljala 41 godinu, to je koliko imam i ja. U istom mesecu smo nastali, Puž i ja sam se rodila u 20. A vi ste parnjaci? Mi smo parnjaci. Ja moram moju generaciju da branim i da hvalim. Eto, Puž je samo godinu dana stariji od mene. Pužić je nastao, rođendan Pužića zvanično je 13. aprila. Bilo je naravno fantastično, igrali smo sada poslednjih dana uzastopno 2-3 predstave dnevno, kao što se i inače igra u Pužiću i bila je večernja premijera 15. uveče sa divnim zvanicama, tako je običaj u Pužu je premijera za odrasle, je posljednjeg dana, popodne i onda dođu sve naše kolege iz branše, ljudi i tako dalje, umetnici razni i to je jedno neverovatno druženje što Puž inače propagira. Puž ima jedan slogan, vitamin za dušu. Da, pozorištance Puž, vitamin za dušu. Tako da to je pozorište, to je moje omiljeno pozorište i mnogih mojih kolega, jer ta neposrednost o kojoj smo malo pre pričali se tamo na licu mesta osjeća. A kažu da je to najteže. Osim tebe, upoznao sam zaista mnogo i starijih kolega koji su igrali za decu sa decom i ovih sada mlađih i tako dalje. Kažu, najveći izazov, najveće zadovoljstvo. Generalno su mi tako rekli. Tako je, treba ih animirati, treba ih smiriti, jer oni vole da reaguju. Dakle, to je... To je jedino interaktivno pozorište. Tako je za decu. Onda naporno i fizički, jer igra se i tri predstave dnevno ponekad. Znači, u 12, u 2 i u 5. Ponekad se ljudi pitaju kako vi to izdržite. Prvo moraš da voliš to. To isto Pera govorio. Znači, moraš da imaš potrebu da izađeš da nešto kažeš. Ako iza scene kad stojiš. Ako nemaš potrebu da nastupiš, ništa neko čuje i vidi šta god to bilo, nemojte se baviti. To je isto to. To je isto ta sentenca. Zanima me, Miro, da li se nekada dogodilo, pošto deca svašta kažu, reaguju, direktna su, da je neko dete izgovorilo nešto što te je ili zasmejalo, ili onako pokrenulo neka razmišljenja? Oni su neverovatni. Evo sada u ovoj predstavi ja igram kinesku princezu, ali nismo odredili, pošto nam je toliko bilo to slatko i tako je dobro napisano, Branko je to pisao, tako je dobro postavljeno, da je potpuno sve jedno, ta princeza je toliko slatka u jednom predivnom, ogromnom kostimu koju je radila Nena Milovanović. Znači, mi nismo hteli da preciziramo da li je ona kineska ili japanska, znači bilo je potpuno sve jedno. Neka daleko istočna. Izmišljena princeza iz izmišljene Brankove zemlje i na samom poklonu jedan mali je ustao, tako je male, ne mogu da odredim koliko ima godina. I kad smo se poklonjali, on je prišao mojoj koleginici Tamari Aleksić, koja stoji do mene na poklonu i pitao, jesu ovo stvarno Japanci? Ja sam ga čula, ali nije mene pitao Vojo, jer on smatra da neću razumeti. Zumeti. Jel ovo došli iz Japana pravo? Ali govori nekako srpski. A Tamara kaže, jesu, jesu. Znamo, ne razbijem.
iluziju. Jedan mali je pre nekih 15 godina u jednom drugom pozorištu rekao jednom našim kolegi, ustao u sred predstave, ljut i besan. Naš kolega je igrao kralja koji nije dobar i maltretiran. U pitanju je goli kralj predstave, tako da on je ustao i rekao mu pred svima, idi kući! Idi kući. I tako, mislim, s decom je nevjerojatno. Oni, znači, toliko efekat iznenađenja, toliko su nepredvidljivi da vi ne znate. Ja sam sve vremeno gledala jednu predstavu koju je... Takva je scena, krevet stoji uspravno i onda brat i sestra uđu u krevet u jednom trenutku, ali oni su u cipelama. Kako tako izgleda ta scena i celokupan mizanscen, oni uđu, stanu kao da su u krevetu, pokrije ih prekrivač i oni su dole u cipelama. I samo jedno dete dobaci iz publike. A, vi to spavate u cipelama. Već vidite šta je tražilo kad je došlo kući. Da legne u cipelama. Pa stalno upoređuju život i ono što je na sceni. I to glasno razmišljaju. Dakle, da, traže neku analogiju iz onoga što su učeni i iz onoga što oni vide. U nekim vremenima kada kultura se probija i teže, nikad kultura nije cvetala na ovim prostorima u smislu da je uvijek bila forsirana kao takva. Ali u nekim vremenima je što malo teže. Vi imate jedan lep zadatak, i ti i Iva, kao glumice, da formirate stavove razmišljanja nekih generacija koje će kasnije da to dobiju, kao da kažem, jednu lepu naviku, kao potrebu, ne naviku, kao potrebu za pozorištem. E sad, da li je to prvoj varijanti, to dečije, pa malo ozbiljnije, pa onda nešto više, tako dalje. I vi u stvari imate jedan... Evo sad faktički pričam o BEMA, a to je da vi imate jednu i malu misiju. Tako je, to je prosvetiteljska stvar. Pa da, nije samo to kao zabava, pa deca uče neke odnose, sociološke, psihološke karaktere i tako dalje, nego u stvari vi njima dajete i jednu potku obrazovanja za kasnije. Formiranje, obrazovanje ličnosti. Jednog duhovnog, ne znam, kulturološkog, je li tako? Što više mi budemo, to jest jače i više, držali kriterijum gore, to će to formiranje biti bolje, bit će jače. Znači, ne sme se spuštati taj kriterijum, ali to ovi koji formiraju, to je ne samo glumačka branša, nego inače generalno umetnici, oni moraju da dižu taj prag koji je više. Pored predstave Mačka u čizmama, gde to još možemo gledati? Da, htjela sam samo da kažem za Mačku, da pozivam, mi sutra igramo. Sad sutra je relativan pojam. Aha, da, mi igramo 18. Ne, mi igramo 19. i 20. Ne, 19. kasnije. I to je kasno. 19. 20. Kog? Aprila. A ne, mi imamo... A kada igrate u maju? Za maj nemamo, ali ja pozivam ljude da dođu na Mačku u čizmama. Tu su preslatki mladi glumci Ivan Mihajlović i Stevan Pijale, zatim naše dame Tamara Aleksić i Dragana Dabović, moj kolega i njihov, naravno, Bane Zaremski. Dakle, jedna velika ekipa, Branko, na čelu sa Brankom, kapetanom Brankom, kockicom i tako dalje. Dakle, morate doći to da vidite. Igramo takođe i Lunju Mazu, ja igram u istom pozorištu. Jedan sjajan komad, to je 27. aprila, ko je slobodan od roditelja, obavezno da dovede roditelje, takođe i 9. maja. Zatim, što se tiče mojih predstava, na repertoaru mi je takođe i Kralj Ibi. To je nešto što će se tek igrati krajem maja ili početkom juna u Ciglani. O toj predstavi se dosta govorilo prošle godine i ona je rađena u režiji Gorana Jeftića, naše kolege, koji sa mnom igra i nastavnu ulogu, pa takođe ko bude raspoložen, ko bude imao vremena da ponovo da se prošete do Ciglane, tamo je jako lepo, na jednom predivnom prostoru, u prirodi, ima i kafenica. To je kraj maja negdje. Kraj maja i početkom juna gde je... Tu je i serija Šifra 10. Tako je. U seriju smo skoro radile i Iva i ja i mnogi naši divni drugari Šifra 10 po scenariju Radoša Bajića koji to radi zaista stručno, izvanredno i nadahnuto. Bilo nam je divno druženje i ja se stvarno radujem ponovnom snimanju. Ajde nam samo za kraj reci, šta je tvoj pokretač? Da li postoji neki stih, neka izreka, deo možda nekog komada u kome igraš, koji te najviše pokreće u životu i koji bi nekome onako poklonila tokom ovog nedeljnog popodneva kao malu tabletu za bolje raspoloženje? Vitamin neki što... Neki vitaminčić. Nije sentenca, nije rečenica, to je samo jedna reč, ljubav. Hvala. Rečenica je preduga, ljubav je dovoljna. Hvala ti mnogo. Hvala, Miro. Hvala vam.
Naša sljedeća gošća je jedna izuzetno interesantna devojka koja je producent, ali ne samo producent. Ona je neko ko će svakome od vas ko se možda osjeća nedovoljno srećnim zato što ima višak kilograma, zato što ne može da nađe adekvatnu haljinu, adekvatnu garderobu za svaku priliku, učiniti život lepšim. Sa nama je danas Katarina Ivakić. Katarina, dobar dan. Hvala i vas, zdravo. Dobrodošla. Bolje vas našla. Reci mi, to je jedna izuzetno kreativna ideja. Ti si došla na ideju da svakome ko ima problem te vrste u stvari nekako olakšaš. Kako? Pa, suštinski, mislim da sve to počinje iz neke potrebe. Znači, išla sam na neko venčanje, nije nigde bilo haljine i odlučim da upišem kurs šivenja. I krenem na taj kurs. Izvini, haljine za tebe? Za mene. Dobro. To jest, prvo je krenulo da... Da nije za mladu, da nije padala haljina. Ne, za sebe. I sašijem ja haljinu, bude sjajno i onda krene, jao, odakle ti ta haljina, jao, zašto ja nemam takvu itd. I sednem i razmislim, stvarno od kad smo mala deca, ti neki dvojni stereotipi stalno važe. Ako je mali dečak sladak, krupan, on je sladak, slatko dete, a kad su devojčice krupne, uvek je nekako, jel planirate da je vodite negde da ona smrše? I tu već počinje problem da je detetu već u startu nametnuto neko pravilo, neki stereotip koji ne treba tako da... Aha, funkcioniše. Da funkcioniše, jasne. Da se manifestuje i od samog detinjstva se negde stvara problem. A jesi imala ti taj problem? Pa jesam, kako ne. Devojčice u osnovnim školama se sigurno stide jer niti imaju gde da se obuku, ismevaju ih drugari. One se već tada susreću sa nekim problemom koji ne znaju na koji način da reše ako već ne mogu da smršaju u tim pubertetskim godinama, kako da kažem. Direktno pričamo, zato te pitam tako na taj način. I onda je to pitanje da se stvori kompleks, je li tako? Tako je. Kompleks u sociološkom smislu da to dete ili izbjegava ostale ili ta ostala deca izbjegavaju to dete, je li tako? Tako je. To je debeljuškastu devojčicu. Devojčicu. Da. Akcentujemo namerno, ne na dečaka. Da. Dečak što ti kažeš možda biti simpatičan. On je bucko. Da. Evo, zove bucko da dođe sa nama. On će ići na futbal, ići će da se igra, imaće društvo. Da, interesantno, pošto nikada tako nisam razmišljala, a sada počinjete negdje da mi osvešćujete da to zaista očigledno jeste. Tako egzistira. On je bucko. Znaš onog bucka? Da. On je super, onako. A ona je ona debela. E, jeste, upravo. Tako je. S tim što se ja nikad nisam imala tih problema, ja sam imala muško društvo i nekako sam uvek verovala u svoj duboki šarm i da ću biti super ortak. I prirodnost koju imaš. I prirodnost koju imam, da. Tako da se nisam sa tim susrela. Ali napravila sam taj konkurs gde tražim 7 plus size prvih devojaka, manekenki koji će da nose te haljine i na neki način da budu ambasadorke cele te priče. A ti sama šiješ te haljine? Sama. I naučila se baš tako perfektno da sada. Ne, ovo do duše nije moja haljina jer su moje mnogo tačkaste, to nije baš dobro za televiziju. Igralo bi pred kamerama, ali kad su se te devojke javile, zapravo bilo je oko 130 iz celog regiona. Ja nikakvu reklamu nisam imala. Meni se javila Tuzla, Zagreb, Bosna, sve oduševljene. Ovo nam je baš trebalo da vratimo naše samopouzdanje. Bravo, lepo. I kad su one to rekle, ja sam prosto tada tek osvestila koliko to nije samo haljina, već cela jedna zajednica podrške devojkama da se konačno osjećaju lepo. Jer ako ne postoji tržište dobrih stvari, lepih haljina, one automatski se oblače na neki način kao tetke, bake. Naravno, ne pocenjujem, ali... Ili nose ono što im se ne nosi. Pa se još jeste. Pa se još gore osjećaju. Pa da, nosiš nešto da se ne sviđa. Da. A moraš nešto da nosiš. Da. Realno, je tako? Tako je. I onda ti tu još ceo taj tvoj unutrašnji volumen dobija drugačiju dimenziju, bez veze ti je... Tako je. Padaju ljudi neki put i u depresiju, žene, pretpostavljam. To je nešto sa čime sam se najviše susrela, to je taj manjak samopouzdanja zbog nepostojećeg tržišta da neko osvesti tu svoju ženstvenost. Jer ja stvarno mislim da svaka žena mora da osvesti to da je lepa i da njena sreća ne zavisi od njene veličine, nego da je samo stanje unutrašnjeg duha. Bravo, lep. Materijali, to ti sama biraš, šta, kako, dizajn? Ja biram, ne umem, bukvalno od mog producentskog posla finansiram moju
ideju dizajnersku i onda uopšte ne umim da trošim budžet jer samo odem i kupim i kupim i kupujem non stop i sad sam se samo bacila u šivenje, čekam taj dan kad će da bude fotkanje sa tim divnim devojkama i na kraju sam odlučila da svako od tih 130 devojaka dobije tu haljinu, ali da prvih 7 bude sada, a onda mesečno mislim da ću uspjeti jednu devojku mesečno da ispoštujem, da to ide. Prosto želim da čujem njihove priče, mislim da one ovdje imaju veliki prostor da prosto se iskažu i da kažu koji su to glavni problemi i kako celo društvo može to da reši. A da li si se nekada podvrgavala nekim dijetama pa shvatala da možda to i ne funkcioniše na najbolji mogući način? Šta ti kažu te devojke sa kojima si komunicirala? Da li one žive istim tim životom? Muče se sa tim nekako? Da, kako ne? Pa probala sam sve. Ja mislim da sam ja rekorder u probanju svih dijeta koje postoje, ali sam ja onda na kraju... Pa koja je najbolja? Pa vidiš, nijedna. Kako da kažem. I na kraju sam ja zapravo sela sa sobom i rekla, dobro, Katarina, jel ti uopšte želiš da smršiš? Jel tebi to samo nametnuto od strane društva smrši, smrši da bi bila lepša, da bi bila bolja, da bi bila nešto? Šta ako ja dođem tamo i onda ne bude ništa? Mislim, prosto... Šta je posle, da. A šta je posle, šta je svest? Šta je posle, da. Da li si to ti, u stvari, ti takva? Ja se osjećam kao da jesam. Ja nemam problem sa sobom, niti bilo ko ima problem. I tako živiš i tako se ponašaš. Pa da, ali u suštini... I tako se smejuljiš. I nemaš nikakav problem sa time da li je 90, 60, 90 ili šta je? Ne, ja verujem da ja imam idealne plus size. 120, 90, 120. Ja verujem u te mere. U stvari ti hoćeš da kažeš i ženama da negde se osjećaju prirodno. Dobro, trebalo bi voditi računa o sebi. I zbog zdravlja, i zbog svega. Ja vodim vrlo računa. Hodam, idem na treninge, jedem vrlo zdravo, kako da kažem. Samo prosto ne mogu da imam to stalno u svesti, moraš da smršiš. Prosto podržavam, ovo zapravo je podrška tim devojkama, svim koji su na dijeti, koje su se javljale, ja želim da smršam, ali trenutno nemam šta da nosim, jer cela ideja katalize je ta da ti ako sada ne voliš sebe, nećeš voliti sebe nikad smršaš. Mislim, to je poenta. Možda ja smršam za 6 mjeseci, godinu dana, ko zna koliko vremena, možda i ta devojka, ali je poenta ako ona sada nije dobro sa sobom, ona neće biti nikad stigne na tu destinaciju. Na tu destinaciju, da. A to znači da i ako smršaš, kada smršaš, šiću i dalje. Ti ćeš i dalje šiti njima i baviti se time da ih učiniš srećnijima. Tako je. Da, to je lepo. Zato što njihovu muku razumeš. Apsolutno. Da, u stvari u toj priči je. Da bi razumeo čovjeka, moraš da probaš njegove cipele. Ja ne mislim da bilo ko je možda mršav bi mogao tačno da zna kako je krupnijim devojkama. To je da se osjeća tako da bi prosto znao šta njima treba. Tačno. Razmišljam o tome da budem električni orgazam, debela devojka. Svidela mi se priča. Mnogo ti hvala. Hvala. Živa, živa. Hvala. Na danima komedije u Jagodini ove godine nagradu za najboljeg mladog glumca dobio je naš gost Uroš Jovčić za ulogu predstavi Florentinski šešir, je tako Uroše? Tako je, tako je. Počnimo od nagrade. Počnimo od nagrade. Počnimo od toga. Tako, hvala. Da, Ežen Labiš, Florentinski slameni šešir, u režiji Darijana Mihajlovića, Buhina predstava. Premijera bila je prošle godine u decembru, tako da smo uhvatili taj voz za festivale. I drago mi je, pošto je to stvarno jedan dobar vodvilj, dobrog vodvilja nije bilo dugo u Beogradu, sad sam par nekih gledao predstavica, ali prosto ja volim taj žanr vodviljske komedije, komedije, situacije u suštini staleža gradskog i staleža ovog manje gradskog, da ne kažem seljačkog. To je uvijek onako smešno i zanimljivo da se radi, kako i u Francuskoj, tako i kod nas. Taj tekst je dosta rađen i drago mi je da je i beogradska publika mogla da vidi tu Darijanovu režiju, gde smo mi na danima komedije uzeli, ja mislim, 7 nagrada. Da, 7 nagrada, boga mi, otišli. And the winner is... Bon Buha!
Tako da, i to stvarno velike, velike nagrade. Goran Jevtić, Dejan Lutkicu dobili Zlatne ćurane. Onda smo dobili nagradu publike, Jovanča Micić kao najbolja predstava, pa smo imali najbolju ocenu publike. Evo, moja malenkost dobila je nagradu kao najbolji mladi glumac. I Ivana Vasić je dobila nagradu za kostim. Tako da sve što je moglo, mi smo to posvajali. A meni je jako drago. Ja, iskren da budem ovaj, kada sam otišao tamo na festival, mislim, festival je onako pozorišni taj čin, pa je tako malo svečano, pa drugačije fazon igre, pa imate malo i tremu pre predstavi. Ako smo mi to igrali jako 20 puta pre toga, opet je drugačiji, drugačiji osjećaj, drugačija je publika. Prosto je neka ta vrsta ozbiljnosti festivalskog. Iako su dani komedije, mora čovjek da bude... Da ne bude greške. Ipak, šta smo se dogovorili? Da se izbaci iz treće šmireće brzinu, bar u drugu. Tako, bar u drugu, bar da ne bude, bar u drugu. Rekao da može i publika da vidi ono što mi radimo. Ja prvo nisam ni znao da postoji ta nagrada za mladog glumca. Što kažu, ja sam igrao za predstavu, za dobrobit predstave. I eto, kad su me pozvali da mi kažu da sam dobio nagradu, jako sam bio prijatno iznenađen. Prosto, znate kako, svakom mladom glumcu nagrada je dragocena. Pa ja mislim i starijem iskusnijem. Pa i stimulans, prosto i to. I jako je dobro kada vi dobijete neko priznanje da taj vaš rad, taj vaš trud, to što ste uložili u tu predstavu, taj lik kakav ste odigrali, da ima nekog odjeka, da se to ljudima sviđa. I eto, nagradili su me ovaj tom nagradom. Pogotovo što sada, istine to mač sa dve oštrice, sad nema opuštanja. Mislim, sad dobitnik nagrade ne može sledeću ulogu da uradi, da dobije, što kažu, ono zlatnu malinu, da ono, da kljokne. Ili zlatnu šljivu. U našem smislu. Šumadijska zlatna šljiva. To mora da se uvede možda neka nagrada za neke najgore uloge. Ljudi su te, šira publika je to poznala kao fudbalera. Jeste. Kako si bio futbaler? O, pa treniralo se dugo. Jel imaš osjećaj ti za sport? Pa moj otac je dugo trenirao futbal. Njega su čak zvali da igra, boga mi, Partizan, Zvezda. O, stvarno? Da, Jovčić. Jeste, međutim, deda moj mu nije dao. Nije, kaže, de ti, šta, futbol, trčiš za loptom, nauka. I on ga pošilje, moj ćale sad, ono, profesor matematike. Malo je divergentno, ali dobro, što da se radi. Ali zato unuk glumac. Tako je glumac. Ja sam tako vjerojatno pokupio taj gen neki futbalski, a i treniralo se. Iskreno da budem, nisam sad bio neki sad talent. Moj brat, mlađi, ima, mislim, više talenta za futbol. I on je čak igrao u nekim mlađim selekcijama ovde, onda osvali neke turnire. Ja sam tu više, ono, rekreativno. Video si bio... Đokica Vujadinović, Nosonja, pa kako, pa čuj. Meni su rekli, kad sam bio na kastu za tu ulogu, rekli su ovako, znači ništa. Dobro, malo, samo smršaj, zbog kondicije, treninzi, ono, nemoj da se šišaš i daj imam profil, daj nek ti poraste malo nos, bre, nemoj da nas brukaš, bre. Češ da igraš ti ili nećeš, reku ljudi, ako treba, piću hormone neke, rasta, nosu, botoks u nos, ili ću da odem u pčelarnik, samo da me prekriju, samo mi nos ostave, razumiješ? Što malo da nabubri, ali na kraju sve je bilo u redu. Dobro, lepo iskustvo i serija i film i sve Montevideo i to te negde na neki način i pozicioniralo. Pa jeste, ja mislim da jeste i ne samo mene, nego mislim i dosta mladih glumaca koji su upali u tu Bijelinu novu akademiju, kako mi zovemo. Mi smo bukvalno neki sa druge, treće, neki tek svršeni sa akademije, su upali u tu celu priču, dobili ulogu i mi smo krenuli da snijemo seriju. Gde smo mi, na kraju se ispostavilo, dva filma, serija, ukupno se snimalo, mislim, preko 5 godina. Od prilike, koliko se sećam, 9. počeli, a negdje 14. završili. Tako da, boga mi, akademija, bukvalno nova jedna cela, gde smo mi bili onako iz te pozorišne škole, pošto u suštini akademiji se uči onako pozorište, više glumimo za pozorište, igranje u pozorište. Ovo nam je bilo onako filmsko-serijska akademija, gde smo mi naučili i pred kamerom kako da se ponašamo, pa kako se igra za kameru, pa partner, pa naučimo razne fazone što se tiče svetla, pa kadar, pa švenk, pa sad jel prelazimo rampu. Tako da smo posle 2 godine smo se pravili važno što mi znamo sve stručnjaci. Oni stave kadar, mi kao, e, čekaj da vidimo, daj, nemoj rampu prelaziš, daj stavi frost ovde jedan, nemoj, ma smijem se. A čekaj, kakav si bio s Armanom Asantojom? Ma ja i Arman, no kad ti mesu, čuj kaj ga, da čujemo se dan dana, da sam, hello Arman, what is going on in New York? Ke pasa ondre. Ke pasa ondre. Čekaj, pa tebi je ta uloga bila značajna ovako u jednoj emotivnoj seriji. Pa jeste, tako je. Pa da, pa devojka Španjolka tamo je upoznao. Čekaj, stani. Ljubav traje i dalje. Da, ljubav traje i dalje. Ovo je rasvetala se, jeste. Samo raste. Raste neka, kao da sam stavio kvasac. Si, claro que sí, hablo español. No, perfecto, pero escucho. Jeste li nemo comprendido de jugador de Zemuna? De
nekoga dobro je zemljeno futbolista. E, si, e, mi alegro mucho. Stavite titul ovdje. Mi kasa tu kasa. Mi kasa tu kasa. Klaro ke si, klaro ke si. Da, eto, pa nema to, znamo se, to je to, to je to. E, zato sam pročitala u nekom intervjuu tvoje devojke da ona kaže kako su Srbi mnogo veći džentlmeni nego što su to Španci. Vidiš? Vole, ole. Tako je, bre, Jennifer, to kaže. Idemo, to. Jeste, istina je. Pa sad tako ona kaže, a ja i verujem. E sad, verovatno kako ide to Evropa, modernizacija, sve je moderno. Iskren da budem, u Španiji sam jako mnogo video momaka. Ako se sad ne pomijem da neko ne da me ne shvati pogrešno, kao ja sad nešto protiv. Ljudi su svi neka muškarci izdepilirani, nabuđeni svi u nekim majčicama s dubokim izrazom. Obično imaju brade, ošišani sa strane, neka hipster frizura i to im je taj fazon. Znači, svaki drugi kao da je na nekoj pokretnoj traci rađen. E sad i verovatno tako su i ponašali, znači, tako su u fazonu. Štanc, bukvalno štanc. Devojke su malo drugačije, ali je cool što Španci nekako nemaju sad komplekse u smislu devojke, iako imaju malo pozadine veće, ima tu se furaju šorčići. Ona je najgotivnija, bre, na plaži, razumeš? Na planeti. Ma na planeti. Oni idu, vrckaju, sve je cool. Ono, e verovatno sad tamo, dok smo se još upoznavali, pa onako dok sam se ja u dva vratno je taj neki balkanski mentalitet probio. Ja sam taj džentlmenski šarm šumadijski pokazao i verovatno to bilo presudno. A čekaj, umarao si se na snimanju tu nešto... Pa da, sad u suštini to je... Mislim, između kadrova. Pa da, između kadrova, između redova, što kažu. U suštini, mi smo krenuli da se družimo drugarski, bukvalno. Ona je tad imala 15 godina, kao 21, ja sam bio malo... Zori 16, da. Ja sam imao 21, malo sam bio kao stariji i iskusniji. I meni se ona prvi pogled stvarno svidela, što je bila drugačija, egzotičnija, tako slatka, mala. Govorimo o lokaciji. To su Tenerife. Da, to ostrvo Tenerife. I to je bilo u stvari zamena za Montenegro. Za Urugvaj, tako je. Ja mislim da kada su ti location menadžeri išli da gledaju sve te lokacije gde bi mi snimali, da su bili čak u Urugvaju, ali prosto toliko je vremena prošlo i taj stadion i te ulice nisu isti, nemaju, mislim, veze onako kako izgledalo. Pa je prošlo 70 godina i više, 80 godina prošlo. Mislim, prosto promenilo se. Sad na Tenerifima su naše neke slične lokacije, slične neke ulice, postoje neki grad La Laguna koji je čak i zakonom zaštićen, te građevine koje su ostale čak i pre... Da, moraju da takve da ostanu. I tamo smo snimali neke delove smo malo montirali, pravili, pa nešto su... Malo baranda. Malo baranda, malo Trst, pazi, malo Crna Gora, Tenerife. I eto ti Montevideo. Montevideo. Spoj, nema svih lokacija mogućih Tenerife. I mi smo, mislim, prvi dan kada smo snimali na Tenerifima, snimali smo u mestu Santa Cruz de Tenerife, to je glavni grad, tu negdje blizu obale, ovde, onde. I mi smo se tu upoznali. Tu sam ja upoznao svoju sadašnju devojku Jenny. Tu je sve počelo drugarski. Međutim, prvi put na Tenerifima mesec dana. Ostali smo u kontaktu, pa smo došli još jednom da snimamo na mesec dana. Tu smo malo ozbiljnije krenuli u neku priču i onda je ona na kraju došla ovde na premijeru gde smo mi odlučili, rešili da probamo, da vidimo ako nam je već lepo zajedno, ako nam je super, da probamo da budemo zajedno. Iako nas kilometri, hiljade kilometara razdvajaju, ali ne, na kraju je sve ispalo super. Mi smo već jedno 3 godine i 3 meseca zajedno. Ona je došla da živi u Srbiji. 3 godine, 3 meseca, 8 dana i 12 sati. 12 sati i kao 4 minuta. 32 sekunde. Znaš šta, ja bih uslovao još mnogo toga. Ali nam ovi ne davu više. Ne davu više, dajte ljudi, dajte da se podružimo. Daj neki, popijemo vodice. Je možda ti od nedelje jedan dan da najdeš opet? Dajte da se vidimo nešto, da vidim kakve su mi obaveze pa da probamo nešto. Da ga štrihujemo ovdje. Ja obožavam ovak i sagovornik. E, pa hvala. Ja bi ne, majke mi. Ali svaka čast, u smislu, super si i otvoren. Ja, pa hvala. Ali vremena sve. Vreme, neka. Mi smo rekli šta smo hteli. Na ženskoj su bili 2 muškarca u kadru. Nek zapamti to, tako da neka. Mi smo svoje uradili, a sad nek drugi pokažu što. Hvala ti mnogo. Isto kako, hvala vama puno. Hvala. Dragi moji, evo, pri kraju smo samog današnjeg druženja sa vama i evo Iva, Tijana i ja za kraju u stojećoj varijanti. Evo, ja podetinjila. Pogledajte, Mišić, u stvari ovo je Mišica i njen suprug Miš. Pa baš su slatki, pogledajte. A to je gospođica, gospođa Mišica. Mišići. Porodica Mišić. A to su Mišići. Da, porodica Mišić. A Tijana nam je pravila lutkicu. Da, evo, ja sam napravila još jednu lutkicu, malo roza varijanta. Aha, ovo je za dečake.
Pa za dečake. Jeste, malo smo i našminkali. Pošto nema mnogo vremena, Tijena, kaži nam šta je potrebno od materijala? Šta preporučuješ gledalcima da probaju da nešto naprave? Za kosicu... Kako to modelina radi? Da, ovako, za kosu, znači neku vunicu, nešto najobičnije, možda sa sjajem. Mašnica može biti satenska, može biti bilo kog materijala. A glava? Glava je loptica od stiropora koja se presvuče sa materijalom i kapica isto može biti neki žersej. Čekaj, ti si rekao na početku emisije da se to u principu nema mnogo šivenja, nego to je lepljenje. Da, uglavnom se lepe materijali, jako malo se ušiva, ali eto, sve vrlo minimalno. Šta ti imamo, neki štras? Šta je to? Mislim, kako oči? Oči se prave od... One se crtaju. A, crtaju se oči? Da, da, da. Tačkice se stavljaju šta nekim... Jeste, sa ovim markerima. Sa markerima. I onda uzme se rumenilo, pa se malo onako zarumeni. Malo se našminka. Bravo. A u stvari telo je, da kažemo, jedna obična drvena olovka, ali tako? Da, jeste. Tako da to su vrlo jednostavni materijali od kojih mogu da se naprave lutkice. I ovo su neki primjeri kako lice može drugačije da se crta. Aha, evo da damo... Jao, tako mi ovaj karakter mi se najviše sviđa. Jao, vidi ga kakav je. Koja kamera može da ga uhvati? Pa evo, ja mislim... Evo ovaj karakter, ovaj je baš simpatičan. Da, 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 verovatno. A ovo je isto jedan mali smeško i sa ovim uspehom bismo mogli negde i da privedemo emisiju kraju sada. Tijena, mnogo je ovo bilo lepo. Ovo je žirafko, je li tako? Žirafko. Žirafko, Sneško i Mišić. Mišić, da. Familija. Evo, imamo ovde sad jedan ceo igrakaz. Samo možemo za kraj da se sakrijemo dole, pa kao u lutkarskom. Doviđenja, dragi moji. Gledajte nas i sljedeći put. Ja ću vam se javiti sljedeće nedelje. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja.